Gospodine predsjedniče, preživjeli ste? Valjda jesam, ne znam da li... Samo vi znate kako se prolazi kroz ovu ligu, samo vi znate kako se ulazi u prvu ligu, vi znate kako se ispada iz prve lige. Sve. I ja vam čestitam na izdržljivosti, na svemu. Istrpili smo i danas neke trenutke, ali na kraju, ja sam malo pre rekao u razgovoru sa Tošićem, dobrodošla prva liga. Sve što ste rekli, sve je tačno. Ja mislim da smo mi jedan od retkih klubova uopšte u srpskom sportu, ne samo u pirotskom, koji je po treći put uspio da se domogne najvećeg ranga. I uvek su nas isterivali nepravedno. Pa dobro. Sa svojim igračima, sa svojim trenerima, sa svojim rukovodstvom, sa svojim gradom, sa svojom publikom, sa svojim novinarima, mislim da je ovo veliki uspeh, što ćemo opet od jeseni da gledamo najbolji futsal Srbije u Pirotu. Napunit ćemo halu ponovo. Tako, i želim pre svega da čestitam igračima, treneru, direktoru kluba, celom gradu. Još jednom, Pirot moći će da se podiče time da imamo jedan tim u najvećem rangu. Prvi deo, pokazali smo da kada je najteže da smo najbolji, da smo stvarno najbolja ekipa. Imali smo prošle nedelje kiks. Ja sam jedini bio uzrujan, igrači i rukovodstvo su me tešili da je to trenutno, da je to normalno, izgleda samo kod mene to nije, ali kažem, fenomenalna utakmica, prava prvoligaška Vranje. Ja mislim da je Vranje peti ili šesti klub koji je bio drugi na tabeli dok ne dođe u Pirot, tu su bili i Bela Palanka, i Bor, i Vinter, i svi su se pošetali do tog drugog mesta, ne znam trenutno kakve situacije, ko ima šanse za tu jedinstvo. To su njihove stvari. To su njihovi, mi smo ovom pobedom zacementirali prvo mesto i ulazak u prvu ligu. E sad, igrači su svoje rekli, sad je na upravi na gradu da ispratim ove momke. Vi znate, vi od prvog dana nas pratite, znate da većina ovih momaka radi, skoro svi, sem jednog ili dvojica. To nam evo, mnogi su užurili na posao u treću smenu. Kapiten koji je možda junak ove utakmice. Nisam mogao da ga snimim, otišao. Nije mogao ni da se raduje pošto radi u trećoj smeni. Ja mislim da još jedan ili dva igrača, ne znam tačno. Ali dobro, htjeli su prvu ligu, imamo je. Htjeli su igrači pre se. Ja sam svi s njima razgovarao. Tako je. I moram da čestitam ekipi Vranje. I ona je odigrala solidno, ali... Dobar protivnik. Tako je, tako. A oni su 6 ili 7 godina igrali uzastopno u prvu ligu. Vidjet ćemo. Ovaj dan izgleda se rešava i u prvoj ligi ko će da ispadne, ko će da bude prvak Srbije, jer igraju Euromotus i Kragujevac. Mi smo rešili, ja mislim da se već danas zna sve čestitke. Hvala i vama još jednom. Radio Plusu posebno. Znači, od prvog dana kad, evo, do sada, uvijek ste bili sa nama i... Dobrodošlo, prvo ligo.